Zaustavlja policajaca vozača i nakon provjere dokumenata pita njega: pa kako, crni čovječe, nisi vidio punu liniju? A ovaj odgovara: ma ja liniju jesam vidio, nego tebe nisam. Razgovaraju dva druga. Moja devojka mnogo laže. Stvarno, šta je slagala? Slagala je da sinoć spavala kod drugarice. Pa ja sam sinoć spavao s njenom drugaricom. Fata došla u prodavnicu kućnih ljubimaca i tamo vidi jednog jeftinog divnog papagaja. Pita ona: a u čemu je štos? A pa znate, taj papagaj je živeo u javnoj kući i ko zna šta je tamo naučio, zato je tako jeftina cena. Fatu to ne smetalo, ona kupi pticu. Čim je donela kući, ptica gleda okolo i kaže: nova kuća, nova madam. Fata se nasmije i ona sačeka ćerku. Papagaj odmah dolazi: nova kuća, nova madam, nova devojka. Oni svi počeli da se smeju kada to stiže mujo s posla. Nova kuća, nova madam, nova devojka. Zdravo, mujo. U zoološkom vrtu Perica vidi slona sa velikom erekcijom, pa upita mamu: mama, a šta je ono? A nije to ništa, budi dobar. Perica se obrati ocu, ali otac izbegava da odgovori. Zašto ne pitaš mamu? A rekla mi je da to nije ništa. Stvarno sam i digo standarde. Vraća se komarac kući nakon prvog probnog leta. I? Kako je bilo, sine? Pita ga mama. Fantastično. Kad sam poleteo, svi su mi pljeskali. Prijavi se na kanal za još viceva. Budi aktivan, ostavljaj komentare i šalje vicevi, bit ćeš sa mnom u videu. Budi aktivniji od ostalih članova i čeka te besplatna majica, ako postaneš radnik meseca.